Dobar dan, drugari. Dobrodošli u novu epizodu. Teo sam danas da idem na vodu malo da snimim neko pecanje štuke, ali vreme nije baš pogodno za to. Grmi, pada kiša, seva. Dakle, ja bi da ostanem živ još koji dan da napravim još koji video, tako da, nažalost, moram da pravim jedan kraći video. A to je da li su bolje silikonske varalice od metalnih varalica. Sad, ovako, svako ima nešto što preferira. Svako ima neku stvar koju preferira, a ono što ja preferiram upravo stoji u mojim rukama. Dakle, za mene je ovo bog i batina. Dakle, ovo koristim bukvalno svuda, na svim vodama, uvek. Jednostavno, volim veće silikonske varalice, volim kako rade. Jednostavno, znam da uvek imam šansu da uhvatim veliku ribu, ali ne smanjujem šansu da uhvatim i onu manju. Dok, recimo, sa metalnim varalicama, je malo drugačija priča i malo drugačiji način vođenja i svega ostalog. Dakle, jednostavno morate da shvatite da ne postoji neka univerzalna varalica koja će raditi na svakoj vodi u svakim uslovima. Jednostavno dešava se da jedan dan će metal da razvali ribu, a drugi dan jednostavno silikonac. A postoje naravno i vode, koje ja znam, koje uglavnom daju ribu samo i samo na metal i neke vode koje daju samo i samo na silikon. Dakle, kao što ste videli, ovdje imamo kašiku, spinnerbait, leptira običnog. Dakle, imamo svašta nešto. Jednostavno, metalne varalice su odlične i uglavnom ono na što one hvataju jeste ta vibracija i taj odsjaj. Ali jednostavno, kada je voda plitka i kada riba nije aktivna, ne možemo biti tako agresivni, ne možemo tako samo vrteti. Jer pogotovo ako jurimo neku veću ribu, jednostavno evo kao što vidite ovo je jedan spinnerbait od 30 grama, njega ne možemo baš tako sporo vući, polako prolaziti pored trave, jer jednostavno težina zahteva da se brže povlači. Što, recimo, nije slučaj sa ovakvim jednim sistemom. Dakle, ovo je bez ikakvog otežanja, varalica koju vrlo lako možemo voditi pri površini. Iako ima dve trokrake, jednostavno možemo voditi iznad tog sloja trave. A takođe možemo napraviti i neki ovakav sistem weedless, tako da jednostavno ne može nikako da se zakači. Razlika je u tome što jednostavno silikonske varalice vam daju mnogo više prostora da vi određujete šta želite da radite. Dakle, kako želite da ih postavljate. Recimo, jedna ovakva varalica na džig glavi koja ovde ima stinger udicu, to je trokraku udicu, i mogu recimo da menjam ovu težinu glave, mogu da menjam svašta nešto. Recimo sa ovakvim sistemom mogu da stavim olovo ispred, a ne moram da ga stavim. Ali kada dobijemo jednu ovakvu kašiku kada je kupimo, dakle ona je već teška 20 grama i ja nju ne mogu da smanjim, mogu samo da povećam težinu. Kada dobijemo ovakav neki leptir, ja ne mogu njega da povećam i da smanjim, neka buba, šta je ovo? Jednostavno, kad dobijem ovakvog leptira, ne mogu niti da ga povećam, niti da ga smanjim. I to je, ja mislim, jedina stvar zašto ja sam više za silikonske varalice. Jednostavno, svako ima svoje, ono čemu teži, ono što više voli. Neko više voli da vodi metal, neko više voli da se igra sa silikonima i da, sa silikonskim varalicama. Da se ne razumemo pogrešno. Tako da, mislim da jednostavno u nekim uslovima, a to vam ja ne mogu reći, dakle ja ne mogu da odredim da li će na vašoj vodi biti bolje da pecate metalnim ili recimo silikonskim varalicama. Ono što ja uvek volim jeste da budem opremljen full, dakle da imam sve moguće vidove varalica, apsolutno da mogu sve da probam i da imam različite sisteme postavljene i tako dalje. Ali jednostavno nekad će vam biti potrebna cela kutija, a nećete moći da nađete onu koja radi, a nekad će vam jednostavno biti potreban samo metal. Znači obična kašika, da biste uhvatili ribu. Tako da, mislim da je ono što je jako važno kod varaličarenja, da uvek imate neki raspon varalica koji imate na dohvat ruke, kako biste mogli da znate šta bi eventualno moglo da radi, kako biste mogli da testirate. Ali, jednostavno, na nekim vodama će raditi samo metal, na nekima će raditi samo silikon. Tako da, vaše je da budete na pecanju, da to testirate, jer ja jednostavno voleo bih ja da znam šta će kada radi, ali jednostavno to je ribolov. Pozdravljam vas do sledećeg puta i vidimo se.